Devojke, zašto se zabrinute? O, prestani! Roxy ne može više da izdrži, temperatura joj opada. Postoji samo jedan način da spasite drugaricu. Za razliku od vas, mi iz zemaljske vile ne možemo da uđemo u Sibilinu pećinu. Zato hoću da odete tamo i izvedete ogrona i čarobnjake. Energija ledene kule je suviše jaka. Ne mogu da upotrebim svoje isceliteljske moći. Jadna Roxy može da umre. Izgleda da ćete morati da prihvatite Morganinu ponudu. Šta god da odlučimo, stradaće ili Roxy ili čarobnjaci. Sada znamo zašto se moći zovu darovi sudbine. Da, što su moćni, to više odgovornosti zahtevaju. Uopšte nisi moćna vila ratnica kao što tvrdiš. Ti si obična kukavica, okomila si se na najslabiju. Ne znam što Bloom namerava, ali ako joj je plan bio da je razljuti, uspela je. Morgana do sad nije tražila tvoje usluge, kako ne bi okaljala ugled ostalim ratnicama. Dosta! Sledi mi zid! Vidiš, o tome govorim. Ili to sve što umeš? Ako želiš da ti predam ogrone i čarobnjake, morat ćeš da se boriš. Ako pobedim, oslobodit ćeš nas. U redu. Bloom, nadam se da si dobro razmislila o ovome. Ne, ovo je bilo instinktivno. Divota, sad mi je lakše. Pazi! Kavez će štititi Roxy od spoljašnje temperature, ali ako pokušate da ga razvalite, gotove ste. A što se tebe tiče, Bloom, morat ćeš malo da sačekaš. I šta sad? Da li čujete? Čini mi se da ledena kula usporava. Mislim da staje. Izgleda da je Roxy bolje. Više ne drhti. Nebula je održala svoju reč. Iz nekog razloga Morgana štiti Roxy. A? Čak i Roxy to zna. Tokom borbe primetila je da vile nisu htjele da je gađaju. I zato je stala ispred nas kako bi nas zaštitila. Znači i ovo sa smrzavanjem je bila varka. Nebula svakako ne bi išla do kraja. Moramo da otkrijemo kakav je to odnos između Morgane i Roxy.
Pogledajte, Roksi se budi. Zdravo, devojke. Šta se dešava? Bolje da ne znam. Mada umreš od zime, ali je Bloom dobila na vremenu izazivajući je na dvoboj. Šta? Ne bi ju? Stvarno si to uradila? Znam kako je ptici u kavezu. Morgana! Zašto nećeš da mi se pridružiš? Dajem ti priliku da se spaseš, ali ćeš morati da ostaviš Vinkse. Nikada neću napustiti svoje prijatelje. Njihova sudbina je i moja. Pobrinula sam se da te niko ne povredi. Da, i to sam iskoristila kako bih spasla Vinkse. Odlučna si. Ličiš na mene. Preklinjem te. Odrekni se osvete. Ne mogu. Dobro znaš koliko su nam zla naneli čarobnjaci i ljudi. Ovo nije lična stvar. Da li me razumeš? Čak si i Diana odrekla osvete. Zar ti to ništa ne znači? Devojke su previše drske. Misle da su u poziciji da pregovaraju. Tražimo da se čarobnjacima sudi pravično i nepristrasno. Pravda se ne može zadovoljiti osvetom. Pravedno i nepristrasno suđenje. Ali Morgana, ne mislite valjda ozbiljno da prihvatite to što su ove vile predložile? Vi ste kraljica vila. Naša kraljica mora da se poštuje, Nebula. Niko ne dovodi u pitanje moj autoritet. Suviše smo vremena potrošili na priču. Moramo se osvetiti čarobnjacima i po cenu da uništimo Sibilinu pećinu. Ako izgubim vile će biti slobodne, ali ako pobedim Bloom, ona će nas odvesti do čarobnjaka. Pošteno. Neka borba počne. Na ovom klizalištu. Tu ćemo se boriti. Predugo smo odlagale ovu borbu. Zažalit ćeš što si bila tako arogantna. Spremna sam. Srećno, Bloom. Uz tebe smo. Posle tebe. Nebula je veoma samouverena. Prestanite! Ne brini, Roksi, znam šta radim. Električna oluja. Ne, Bloom! Bloom! Ovo je bilo suviše lako. Gde je sva ona snaga kojom se vaša prijateljica hvalila? Udarila si je nespremnu. Bloom je u pravu, ti si obična kukavica. Bloom je izgubila. Održite reč. Nadam se da ćete sad biti razumnije. U suprotnom sredit ću vas jednu po jednu. Golica ćeš ih ovako kao mene. Šta? Ti! Kako se usuđuješ? Ovo će biti teška borba. Bloom ima izuzetne moći. Zažalit ćeš zbog ovog. Čuvaj snagu, Nebula! Da te sad vidim! Ćeš otkriti pravu Nebulinu moć. I to je ono posljednje što ćeš videti. Ledena strela!
pa gde smo stale? Samo me nerviraš tim glupim dečim trikovima. Istrpljene su. Hajde, Bloom! Vaša prijateljica je hrabrija nego što sam mislila. Možeš ti to! Hajde, ne odustaj! Bloom, upozoravam te! Učinit ću sve da se osvetim čarobnjacima! Grešiš, ti me ništa nećeš rešiti. Šta ti znaš o osveti i mržnji? Mene si našla da učiš. Nisi ti bila vekovima zaključena, ponižena i poražena. Ledeni zid! Moj gnev prema ljudima je još veći. Prestali su da veruju u nas, osudivši nas na zaborav. Da ćeš uspeti. Predaj se, Nebula. Gotovo je. Bilo previše ti drska. Šta? Sada ćeš videti. Nebula izgubila kontrolu. Zaustavi je pre nego što sruši ledenu kulu. Bloom, pazi! Ledini zid! Završimo ovu borbu! Dosta, Nebula! Ovdje sam! Čekam te! Zmajeva vatra! Šta kažeš na to? Možemo i bez leda! Toliko ga ima da niko neće ni primijetiti razliku! Prestani! O, baš sam nepažljiva! Koliko će ljudi stradati od ovog? Ispod nas je veliki grad. I gle slučajnosti, pa to je Gardenija. Ne! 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 Suviše je daleko. Moram da iskoristim svu svoju moć. Ledeni plamen! Ne, ne, ne! Ura! Uspela je! Oh. Bloom je pobedila Nebulu. Morate ispoštovati dogovor. Nije Bloom! Borba je iscrpila svu njenu energiju. Morgana! Bloom je sve ovo uradila zbog mene. Nikad sebi ne bi oprostila da joj se nešto dogodi. A ne bih ni ja. Tvoja prijateljica je pobedila i to moramo da poštujemo. Bloom! Moramo da verujemo, Roxy. Dobro i brzo uči. U pravu si. Pošteno borila. Moramo da održimo reč. Dobrodošla nazad. Jesi li dobro? Ovo me je baš iscrpelo. Možda bi bilo bolje da sljedeći put borbu prepustiš nekom drugom. Morgana, moraš nam dati reč da se nećeš svetiti ljudima. Uradit ću kako kažeš, Roxy. Ali samo zato što ti to tražiš. Poludeli ste! Odričete se svega za što smo se borili! Odgovarat ćete za ovo! Kako se usuđuješ da tako razgovaraš sa našom kraljicom? Neću da čujem ni reč više. Čarobnjacima Crnog kruga ću suditi ja i ostale zemaljske vile.
Što se tiče crnog kruga, Ogran će morati da ga donese kao znak predaje. U redu, Morgana. Prođite ovim čarobnim prolazom i bit ćete kod kuće. Srećan ti put, Roxy. Uskoro ćemo se ponovo videti. Hvala ti za sve! Ne mora ovako da se završi, Morgana! Ste iskoristile darove koje smo vam dali. Dar mudrosti i dar srca. Došle smo da vam predamo još jedan dar. On je najopasniji. Zašto? To je tamni dar. To je vaše proročanstvo, Vile. Čekajte! Morgana je mudro postupila. Drago mi je da to čujem. Da, Morgana je dala reč da se neće svetiti. I bit će vam pošteno suđeno. Ako i predate crni krug kao znak predaje. U redu, Blum. Pristajemo da nam Morgana sudi i ja ću joj lično predati crni krug. Dobro. Blum, zahvalan sam ti za sve što si učinila za nas. Ali šta ti je? Nekako si zabrinuta? Da, ne izgledaš kao neko ko slavi veliku pobedu. Nažalost, otkriveno nam je strašno proročanstvo i bojimo se da se ono odnosi na Dumana ili na nekog drugog od nas. Dosta brinemo zbog Dumana, ali ništa ne možemo da uradimo. U pravu si. Jedino što možemo da uradimo je da čekamo. Sometimes I feel so confused and life is such a mystery. Tako snuždile, šta je bilo? Nešto loše se dogodilo? Da vidim. Bile smo u opasnosti, pobedile smo snežna čudovišta i spasle svet. O, uobičajeno. Da donesemo mi našim devojkama piće. Odlična ideja. Ovamo! Lila, zašto si ovdje sama? Razmišljala sam o onome što se danas desilo i o proročanstvu eteričnih vila. Ne želim da večeras brineš svoju lepu glavicu takvim mislima.
Vratila si se sa uspešnog zadatka. Ponovo smo zajedno i želim da uživamo. Na buzar se ne plašiš onoga što bi moglo da se desi. Draga, ne znam šta će se dogoditi, ali znam da sam spreman na sve, sve dok si ti uz mene. Volim te. Ja tebe.